novu Minecraft proživljavanje. Ovo sam tek sad stvorio svijet. Onaj svijet što sam prije igrao. Nisam mogao naći ovce, ali sve sam izgradio. Sve sam izgradio, bukvalno. Ali nisam nikako mogao naći ovce. Tako da, počet ćemo novo proživljavanje. Vidite ovdje je već bolje. Eno tamo drveta, ovci. Pa ćemo se snaći. Znači, inače ja sam iz Bosne. Snimam, brate, sad sam tek došao iz škole, inače druga sam smjena. 4. sam razred. Pa snimam, znači, niče veze, ali dobro. Pozdrav za Muđu, Edin Creations, Serbian Games BL. Pozdrav za Balkansku. Dobro, neću tebe. Ljudi, vidimo se kad ovo prošlo je. Znači, nije mnogo trebalo. Eno moj brat kopira Edina, znači kaže you what up, Among Brothers, kopira ga. Ja sam da budem snimao Skywars. Inače sad sam snimao Hunger Games, sad. Nisam htio izbaciti, znači skroz se pomijenio Hunger Games. Sad nije Hunger Games, sad je, ne znam kako da kažem, kako sad glupo. Možda snimamo Skywars preko telefona. Ja ću objasniti to kako se kuca, slobodno. Objasnit ću, znači nije mi problem. Ako pišite u komentarima da radimo. Ljudi, vidimo se, moja mama je balom priđe. Ljudi, vratio sam se, znači, opet ću počeo pričati. Stvari, ko že meni mama ide u podrum pa snima. Znači, moj brat uči sad geografiju. Na dvojicu, brate. Jedan snima, jedan ne snima. Znači, možda ćemo praviti onaj skup, a nećemo još. Pravit ćemo za sljedećem klipu za možda nekoliko subova. Počet ćemo ovako, stavit ćemo ovdje, pa dole ćemo se, nećemo prekoditi, sam ćemo napraviti rudnik, kao prvo. Njen čest, tu sam ga baš mogu pasti. Tu. Ljudi, brat mi je ušao u suvu. Samo sam pričat na ovo. Danas nas svi ulaze i izlaze. Ovo mi je kuća, luda kuća. Posjetite kanal od mog brata Emana Džajlija se zove. Ljudi, prazna mi je baterija. I
Baš kad ja snimam prazna baterija. Dobro, snimat još minutu sa praznom baterijom. Daj mi još pored. Daj mi još pored. Napravio sam šporet. Nisam šporet napravio. Ljudi, bebe, piće. Nemoj duplika tada. Ljudi. Ljudi, to bilo što ste štili ovo video, nadam se da su uživali. Ako jeste, ostavite like, sub i komentar. Zaradimo u sljedećoj epizodi. Do tada jedan veliki pozdrav. Ćao!